i dobrodošla u našu prezentaciju povodom Ivanovog imendana. Eto, moja draga kaže da sam puno kupio vani, a onda ćemo mi to vidjet, pošto danas tekma, igra Hrvatska, Italija. Eto, i povodom toga smo mi nešto i kupili. Kad je moja draga rekla da sam puno toga kupio, sad ćemo mi vidjeti šta smo mi toga puno kupili. A mi smo puno kupili, samo malo. Pitate se šta mi rade kolice u kadrama. Jedan dio je u kolicima. Kupili smo malo me bazenčić. Toga ne moramo pumpat pumpom. Ja ga mogu napuhat ustima jer znam kak se puše i to ga možemo već u ovom videu roknut. Tako da to se ima jedan filter koji radi omotačni krug, znači s jedne i s druge strane ide istovremeno u zrak, može i na pumpu, a može i na usta. Eto, ali vidjet ćete ga, možda ćemo ga reklamirat. Druga stvar, kupili smo još nešto. Kupili smo kekse, napolitanke. Kupili smo čips, jer me draga popljuvala, da? A bože moj. Evo još jedan čips. Evo ide, stigimo za nas prema... Ej, sine! Stolu. Hoće mi da pravim cijelu danu cijelu. Ivane, ej, imam za tebe. Ivane, opa! Evo ga, čip sam otvorio. Evo ga. Otimo papa čip. A manji mi daje, onda on to sve zmrvi, to ti je kao na formi ovako. Evo, pa dala se ovdje. Kao golubčić ovako, kao. Ok. Kupio sam smokije. Jer mali to već može jesti. To je duo pakiranje. To je duo pakiranje. I to smo kupili. Neću toga. Aha. Ako mi to smeta, otvorimo evo. Moki. Moje smo dvoje to... Samo da ih pite da otvijeću ovoga. Kaj je ovdje smoki skapat? Kupio li još? O, još je lede, no. Jana vitamin. Jana vitamin. I kupio sam limon. I to je to, i vrećicu. Neće, mislim da je gotovo. Onda je gotovo, da. Evo, ako žele, kaj je, da nam pušimo. Jede, dok jede. Da nam pušimo ovo. Pa možeš. Evo vidite kako on izgleda. E! Kaj? Imaš dvajnici i ova. Šta? Ne brigaj se ti, ja sam već takav pušaš. I znam kak se puše sve. Samo da ja ovo otpisam, nekak se da otpisam. Hoćemo, dobro. Ivane, nemoj podijelati vrećicu. Evo ti. Ivane, ne gnječite, ne gnječite, evo ti smukaj. Ivane, ne! Ne to radit, pa zašto sve moraš uništavati?
Daj, ajde prestani te gotivati. Ivane, Ivane, dosta je bilo. Ivane, to je bilo. Dobro, evo ti, evo ti, evo ti, evo ti. Ne ljuti se, ali daću ti jedan po jedan. Nisam, ne, nisam baš vješt. Daj, ja to napušam i zatvorim. To trebaš za rukom čušću zahvatit, ne možeš, ne možeš tako. Nećeš tako ništa dobit. Ajde, daj, daj ga ti drži, ja ću ga napuhat. Ajde. Ja sam to napuhao, nekad bi to teško izvali. A! Ajde, napušljam jednu. Evo ljudi, ja sam napuhao jednu bebu, pa meni je to lakše bilo. Jel? Sada ćemo mi... Ja sam ovog beba ću napuhao i... Dobro, ej, a kaj hoćeš, čip? Smoki? Smoki. Daj mi onda, to je smoki. Evo Ivane, evo. Tata da, se okreni. Evo. Tako. Čekaj, znam, ali kak ide, ide dolje ili kak sjedne unutra? Ovo ide mi treba vidjeti. Ovo ovako? Da. Ivane, ne viči. Na dedu si. Nemoj se derati, ljubavi. Zračna
Dobro, ajde, sad ovdje već. Dobro, hoću da se razli. Eto, ljudi, to bi bilo za nas. To, toliko. Tako, evo ga. To je to. Da. A do tada, lijep pozdrav. I lajkajte naš video, šerajte ga. I mi se vidimo u sutrašnjim danu. Da. Thank you.